U ovoj godini biće obavljeno 20 operacija veštačke proteze kolena. Dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice, kaže da pacijenti iz Pirota više neće morati da odlaze na operacije u ustanove višeg ranga i privatne klinike. Na ovaj način naše ljudi više neće morati i za tu vrstu usluge da idu u ustanove višeg ranga i na privatnim klinikama. Trudit ćemo se nadalje da sve to rešimo u Pirotu. U planu je da u toku ove godine u procesu edukacije budu urađeno 20 proteza kolena i u proseku godišnje se uradi oko 100 do 120 operacija kuka. Ortopedi opšte bolnice Pirot sa mentorom profesorom doktorom Zoranom Popovićem, ortopedskim hirurgom sa VMA u penziji, juče su uspešno ugradili 3 veštačka kolena. Izuzetno sam srećan jer to tako lepo ide i oni su ljudi pripremljeni, prošli su edukacije, prošli su simpozijume, kongrese, družimo se, razgovaramo i to jednostavno tako i treba da ide. Ja bih iskoristio priliku da zahvalim profesoru Popoviću što je pristao da bude naš mentor i da zajedno pređemo te neke prve korake. S njim je sve lako raditi, znači to je čovjek sa ogromnim iskustvom i životnim i profesionalnim i pravi naš učitelj. Znači, imali smo i pre toga razgovore, sad smo imali i nešto kraću prezentaciju o tim koracima, korak po korak, tako da su dve operacije protekle u najboljem redu. Nedostajala nam je ova procedura u paleti naših operacija da možemo da se nazovemo baš ozbiljnom ustanovom u tim artroplastičkim procedurama i mi smo nju počeli još neke davne, 2004. na simpozijumu u Larisi, mogu tu da kažem da su to neki naši početci, da je snimamo polako, onda kroz razne simpozijume. Odeljenje ortopedije opšte bolnice Pirot ima 5 lekara specijalista ortopedije, a direktor ističe da je u planu obuka za obavljanje ovakvih operacija.